Jesmo na ti. Moja gošća je već tu i pitam je li smo na ti, pevat ćemo ti ja zajedno. Ovo je žena sa kojom, moram da kažem, sam ja fascinirana godinama unazad kad sam išla u baletsku školu. Lujo Davičo, ona je i tada bila na sceni Narodnog pozorišta. Kada sam je srela u jednom hodniku, ja sam rekla, Bože, koliko je ovo čarobno, divno, lepo biće u svakom smislu. O njenom glasu da ne govorim. Čuli ste pesmu Ljubica Vranješ, mezo sopran, solista Beogradske opere, konačno u emisiji Grad Makasin. Ljubice, zdravo. Hvala ti mnogo, hvala ti na ovoj najavi i hvala ti na pozivu i radujem se što sam ovde sa tobom i mnogo mi se dopada studija, osjećam se kao da smo evo negde ovako privatno i da se družimo, jer mogu da se opustim, da ne budem meco soprano ono kao operska pevačica pa sada nego da se opustimo, da budemo ono što jesmo zapravo. E, vidiš, je li teško biti operska pevačica, a privatno jedna opuštena, ležerna žena, s obzirom na to da od tebe očekuju zaista ono što jesi diva, jel? Carmen diva. Ovo što vidite sada i što vide tvoji gledaoci, to sam ja i privatno, ne mogu prosto da izađem iz svog nekog ličnog lika. Ali moram da kažem tvojim gledaocima da sam se ja probudila jutros i mislila sve vreme o tebi i tvojoj energiji. Ja ne znam, pretpostavljam da te isto prate tvoji i pratioci sa društvenih mreža, pratite i putem malih ekrana, ali ono što mene fascinira jeste tvoja energija. Ja bi ovu emisiju mogla da posvetim zapravo tebi i nekoj priči o tebi. Kakva je to energija? To je energija koju ja predlažem i ne znam, mislim, videla sam šta sve koristiš i suplemente za tvoju dobru energiju i za dobar izgled. I predlažem svim ženama da se posvete sebi kao što si se ti posvetila sebi. Jer moramo krenuti od sebe da bi voleli ovaj svet oko sebe. Tako je, tako je. Tako ja razmišljam i zato i to sve primenjujem i radosna sam i srećna. Jesi ti radosna i srećna? Jesam, da. Jer si se posvetila sebi, jel neguješ sebe? Posvetila sam, naravno. Kada i kada je počelo, da kažemo, to negovanje sebe? Da li si možda iz takve porodice gde si donekle bila čuvana, mažena, negovana? Pa, može se reći da su me baš i negovali i čuvali i podržali u svemu ovome na mom putu na kojem se i sada nalazim i bez te podrške ne bi bilo uspeha. Zapravo, moji roditelji koji iz malog mesta potičem gde nije postojala ni opera, ni muzička škola. Podržali su me u svemu ovome što sam ja danas postigla zahvaljujući sebi i njima svoje upornosti. Treba raditi na sebi. Sad neko se manje bavi sobom, više misli na neke druge stvari, na uspeh sam, ali treba se baviti sobom i nekom unutrašnjim nekim balansom i učenjem svakodnevnim, družiti se samo sa pozitivnim ljudima, sa dobrim ljudima, lepim ljudima. Tako je, tako je. To je jako bitno. I uspeh je zagarantovan. Kako se osjećaš u nekim momentima kada ti ljudi prilaze, čestitaju na celokupnom tvom radu i prosto kada ti se dive? To je tako očekivano. Pa uživamo u tome, zar ne? Uživamo kada dobijemo potvrdu za sve naše uspehe. Evo, ti si sad od mene dobila veliku potvrdu za sve što radiš na sebi i oko sebe i okružena si, ja vidim sa kakvim i uživanjem i sa kakvim poštovanjem se ti obraćaš i svojim roditeljima koje vrlo često uključuješ u svoje svakodnevne aktivnosti i pratim to kroz tvoje društvene mreže. Znači, ja nisam neko ko tvoje objave samo klikće, nego prosto se posvetim tome jer mi je stalo da vidim čime se bavi jedna lepa i uspešna žena. Hvala ti veliko. Ne znam šta bih ti rekla. Hoćemo još malo. Ja tebi povedu da ti mene serdare. Da razgovaram. Jednom si me zvala u tvoju emisiju. Dakle, radiš i kao voditelj. Da. Na televiziji Vojvodine. Da, subotom uveče, Prijatelji za uvek. Dragoljub Bajić i ja. Imali ste sada priliku da čujete našu pesmu koja je zapravo plod jednog našeg dugogodišnjeg scenskog
partnerstva, da kažem, i evo i ta emisija je bila isto proistekla iz toga da smo se dobro ukapirali na sceni i privatno napravili divan projekat koji je od nacionalnog značaja, koji ima dobru gledanost s obzirom da je to Radio Televizija Vojvodina, a tu potvrdu dobijamo o gledanosti, jer svakodnevno vam neko priđe, prepozna njega na ulici, prepozna mene na ulici i kažu bila vam je divna emisija, divni su vam bili gosti, eto tako očekujemo i tebe među našim gostima, da pevamo zajedno, da pevamo najlepše srpske pesme, da čuvamo srpsku tradiciju i kulturu. Eto, trudimo se da to radimo na najbolji mogući način. Nas dvoje kao operski pevači nismo mogli da se prikažemo u nekom operskom svetlu možda kroz te naše emisije, ali smo pokazali da možemo da pevamo ne samo operu, već i neke druge žanrove i eto, dobijemo, kažem, potvrdu za sve to što smo radili. Gledali smo. Da. I tebe očekujemo. Doći ću kada dođem kod tebe. Prvo ćemo odraditi par časova. Par časova, molim te, nemoj da se obrukamo. Tako je. Želela sam da te pitam, ono što je nekako, evo, govorili smo na tu temu, uspešna žena u današnje vreme. Kako je biti? Ti i te kako izgledaš i ja znam da jesi jedna žena koja je u balansu. Da. Ali šta savjetuješ mladim ženama koje su, na primjer, putu na kojem si ti bila? Pa, pre svega, evo, moram jednu istinu da ti kažem, a to je da svim mladim ženama želim da se ostvare kao majke. Pre svega. Jer je to izuzetno bitno da uradite na pravo vreme, u pravo vreme zapravo, i posle da krenete u neku karijeru ili neki biznis ili čime god da se bavite, bit ćete mnogo ostvareniji i kroz taj posao koji budete radili ako ste ostvareni kao majka. Evo, ja tvoju energiju vidim i znam koliko si posvećena i svom sinu i koliko si uspešna i u svom poslu. Hvala ti još jedno. Ne znam da primim komentar od ovakve žene. Ali ovo je sve iskreno. Evo, znači, ovde smo maltene kao na nekoj kafi, ti ja, i sad pričamo sve ono što vidimo svakodnevno jedna kod druge. Tako, jedna kod druge. I nije lako biti lep. Jednostavno. Nije jednostavno biti lep. Slažeš se? Slažem se. Teško je nositi sve to. Da. Teško je nositi, ali kako si treba se ti podnela tvoju lepotu zajedno sa uspehom. Sad ću ti reći isto opet jednu istinu veliku. Ja sve komplimente koje dobijam putem i mreža i ljudi koje srećem, najveći komentar i najveću zapravo kritiku dobijam od svoje dece. Imam velike ćerke, 20 i 17 godina, i ono što one kažu da je okej, to jedino prihvatam, ali kada mi oni napišu poruku kao malopre što sam dobila od njih, mama, lepa si, eto, to mi najviše znači i time se najviše ponosim i sa time se lako nosim, a ostali komentari manje više. Bravo, i to jeste jedna velika istina i tako i treba da bude. U Narodnom pozorištu i tekako imate kvalitetan program. I tu treba da dođem, i tu nikako da dođem. Dođi, molim te, samo dođi u Narodno pozorište, imamo divne i baletske predstave. Ove tvoje kolege iz baletske škole su na sceni. Naravno, dramske predstave, imamo divne nove predstave, premijere su već uveliko krenule. Ja sam u subotu imala predstavu Glukovog Orfeja i Euridiku, pevala sam Orfeja, što ja kažem, krize identiteta. Sad sam se opet vratila u ženu, jel? Nije lako. Nije lako. Nije. Nije lako biti žena. Da, da. I eto, tokom sledećeg meseca, novembra, ispratite na sajtu Narodnog pozorišta. Dobrodošli i dobrodošla u Narodno pozorište. Ono čemu se ja radujem, mogu da te pozovem, eto, da odemo možda i zajedno da pogledamo predstava Dama s kamelijama, koju ja vrlo često gledam na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Verujem da ćeš uživati. Hoću i tekako. Zašto? Koji je to razlog pa je više puta gledaš? Pretpostavljam da i tekako izvučeš svaki put neku pouku. Jeste, da. I volim da tu predstavu gledam sa prijateljicama. Da. Kako bi i njima verovatno pomogla na neku temu ili otvorila im oči, to se kaže. Baš tako. Je li imaš prijateljice i da li su tvoje prijateljice
uspešne? Jesu. Jesu. Samo takve. Samo takve. Da. Dakle, i uspešne i lepe. Jeste. Rekao je jednom jedan čovek, kaže, nemoj da se družiš sa ružnim ljudima. To sam isto pročitala nedavno. Jeste. I meni je to pre 10 godina onako zvučalo grubo, surovo. Jel? Ali, kroz period, shvati čovek da lep sa lepim bolje funkcioniše, složit ćeš se. Tako je. Čim ti imaš tako lepe prijateljice, postoji razlog, ti si iskusnija. Pa objasni ovim drugim ženama, zašto je to tako? Pa, lakše će ti se nositi kroz život sa tim, nego da te, ne znam, osobe vam podmeću nogu na svakom mogućem koraku. Eto, dovoljno je. Dovoljno je. Kako je tvoje iskustvo sa ljudima koji su, ajde da kažemo, ljubomorni? Da ih ne nazovemo, da su oni ružni. Njihova duša je svakako ružna i to unutrašnja. Volelo me i toga je bilo i u Narodnom pozorištu i tokom, eto, ovih, ja sam od 2008. u Narodnom pozorištu. Svih ovih godina bilo je raznih situacija, ali uspela sam da se izborim sa tim, jer sam imala jasan cilj i radila sam i samo svojim radom sam došla na ovo mesto gde sam sada. Uspela sam da, eto, u stvari mogu da im se samo zahvalim na svemu što su radile protiv mene, jer sam uspela sa time da se izborim i moj uspeh je mnogo veći u tome. Bravo, Ljubice. Ali taj period, da kažemo, pada i nepodrške drugih, nerazumevanja. Da, pogotovo starijih koleginica, da, nažalost. Da. Ali ja, evo, sve moje mlađe koleginice od mene imaju apsolutnu podršku. To su osjetili, evo, i ovog vikenda sa jednom mladom Nadom, našom sopranom sam pevala predstavu. Pružila sam je veliku podršku i trudim se da svim koleginicama mlađim pružim podršku, jer ja nisam, kada sam došla u Narodno pozorište, imala preterano toga. Zbog talenta, mladosti i lepote. Tako je, to je velika istina. Hvala ti na iskrenim rečima od tebe i tekako znače mnogo više, jel, i za naše gledateljke. Ono što bi ti meni otpevala, evo, da smo sad ne na baš kafi, ali da kažemo u nekom restoranu, gde je muzika? Prvo što je kliknuo. A što ćemo ljubav kriti kad ja moram tvoja biti, srce više nije moje, tebi dragi pripalo je. Nismo se dogovarale, priznajem. Bilo je spontano, apsolutno. Nismo se dogovarale kad bih mogla da sedim pored tebe u ovom trenutku i da ćutim, a ti da pevaš pa onda da pričaš i tako u krug. Može, zovi me sledeći put. Da, isteklo nam je vreme, ali samo u ovoj emisiji. Gde si ti bila? To te nisam pitala. Možeš da kažeš... Danas je 20 godina bije i upravo sam završila jedan nastup. Naš predsjednik je odlikovan i proslavili smo veoma značajan praznik za našu državu. Jer zna naš predsjednik da se veseli i da uživa u tvojim glasovnim sposobnostima i lepoti celog tvog postojanja i bića. Meni je dovoljno da vidim ovaj osmeh nakon mog nastupa. To znači da je razumeo sve. Divno. Ljubica, hvala ti mnogo. Hvala tebi. Što si bila pametna i brza i stigla si da budeš moj gost. Hvala tebi puno na pozivu. Vidimo se uskoro. Vidimo se. Poštovani gledalci, završili smo današnju emisiju. Vi budite uz nas svakako. Grand Magazin od 12 do 15 časova od ponedeljka do petka. Hvala što ste bili uz nas. Uživajte.